Vidi, sad dođu nešto. Se nameštaju znaci, da, pored puta, da to ja ne mogu da objasnim. Da to ja ne mogu objasniti. Ja se, zato i jesam dosta, najviše, ja sam se najviše promenio to, posle majčine smrti, to je najviše uticalo na mene. Gde sam ja totalno neke stvari, pa, rušio, krenuo tamo na selu, da sređujem i ovo i ono. Pre koliko bilo ovo? Ovo, ima mesec dana i više. Sve će to da bude u redu. A bit će, da, mi kaže doktor više košarko. Gde vam sreće što je to tako puklo. Biće to sve okej. Okay. Dobro, mnogo gore, ne daj Bože. Inače, to se razdvojilo. Kakvi čao, ja. Ja kažem, to ljudi nastavite koliko to ozbiljno uopšte. Ozbiljno, ozbiljno. Kada kažem, ima predstavno što je Karlica. Da, ozbiljna povreda. Sve od oba noge, bre, čovječ, ti si invalid za sva vremena. Pa, naravno. Pa, čim ti možda da učinu oko što? Da. Sa štakama? Da, da, pa da. Sve si po dana. Dobar sam, da. Ti si odličan. Ljudi ne mogu iz kolica pa, kova mesa. Tako, ba, znam sve. Kako si spavao? Ne baš, onako, malo. Če spavao došao u tomu klubu. Pa, da si zvendam. Dobri smo, po mene. Kako? Ne, mogu se, skremen, bro, malo se podigne, bro. Koji ti kuda, ne, ja mogu ne si ovdje. Druže, nije smak sveta, jebote, pa evo, izdržala i Suzana, razumeš? Podigli se, malo. Izdržam, izdržam. Imao se samo to kroz kost, tu šipku, ekstenziju. Vidio ovo što je ovo? Nisam da ti vozi škola. 20 godina vozi. Vozi će ute. Vujka! To ti prvi udes je. Ja sam zakačio to u saobraću. Nema lezi, ja nije prvi udes. Moram će okolo mi nogu. Kako izdržavaš, Brenda, ti? Pa baš hoće da ti pitan kako deluju. Pa nije, ja samo gledam to kad je, samo gde je Suzana. Vas ne mogu to, vidio sam da si diro, da me nisi ispoštovao kao i Bora. Bora nije branio Suzanu, ti si je napadao, to vređao. Pa dobro, ali ona je žensko, pička u materina, plus je to moja žena, a ja i ti smo u nekim odnosima, treba si zbog mene da ispoštuješ. Razumeš, treba si da zbog mene ispoštuješ da prećutiš. Jer tebi, jel ima smisla da se svađaš sa ženama, ne? Idi, bre, radi šta hoćeš. Ne, dok sam to, nisam mogao noću da spavam, prepisali mi tvoj lek. Sam. Popio dve pilule i rekao, fala, ne treba. Znaš kad za bolove nisam teo, jednom su mi u bolnici samo kad me je bolelo dali su mi nešto protiv bolova, ono preko infuzije, preko infuzije i kako zove, ni to više nisam uzimao, ni protiv bolova nisam uzimao ništa, ni to za smirenje, ne za smirenje, to za kao, ja nisam mogu noću da spavam, jer znaš, okrećeš se, prevrćeš se i popio sam dva put lek i ni više nisam, meni ostao kod kući. Ja sam znao da sam od Xanaxa. Pa nije ništa, nisam ja, ja to ne znam. Razumeš, ne znam. Zato što sam samo dva puta. Znači, moja sestra te zvala. I ta. Je, s mamom sam se i sa mamom. Da, i zahvalila mi se, eto to. Kao malo si tako daš. Ne, konji, nezahvalan i to, ali tako daš. Ne, konji, nezahvalan i to, ali me gotive što sam pazio na tebe i tako, što ti dao hranu. Pa da, znao sam ja. Fini ljudi, kulturni, ti izdegeneri, ozbiljno, ljudi pošteni. Da, poljoprivredom se otac bavi, isto, fini čovek, mama isto, okej, žena. Razumeš, sestra isto. Ali on dečko degeneri, šta će?